Žena kaže, zašto ima novo? Ne znam. Postala sam, kaže, udovica. Ja mahinalno kažem, pa to je rekao dobro, to je lepo. Pa sam pošao do stepenice i vratim se i ja kažem, stani bre, daj ti to mene to pismo, amo. Žena mi da pismo, ja sam imao šta i da pročitam. Kad sam pročitao, ništa mi nije bilo jasno. Ja sam mislio da je to neka šala, mislim, mislio sam, u momentu čovjek ne razume o čemu se radi. Stvarno se loše osjećam. I faca mi se izmenila skroz, i oči i sve, jer ja kad sam videla samo da je ostavinska rasprava, ja sam se odmah tad loše osjećala. Petrovići još uvek nisu uspeli da dođu do zavedene umrlice prema kojoj se Milutin vodi kao mrtav, pa ne znaju kada je sve i na koji način počelo. Iz kancelarije javnog beležnika koja je uputila poziv za ostavinsku raspravu nisu dobili nikakav konkretan odgovor. Na ovom groblju sahranjeni su mnogi meštani Sibnice, ali među njima još uvek nije, kao što smo videli, Milutin Petrović, koji je živ, zapravo je administracijski proglašen mrtvim i sada se brine kako će u buduće da ostvaruje svoja prava koja ima svaki živi građanin Republike Srbije. To je tako. Sad dok ne bude, pa ja ne znam ko će da mi proglasi da sam živ. Ko može da donese rešenje da čovjek umre i da je živ? To ne znam, ja nisam... Nisam nešto pa, ne znam, ja se baš u zakone i ne razumem, ali što kaže, malo gledam ljudi šta pričaju, ali i slušam, ali ne znam šta će biti. Da nije novinara, hvala vam. Mislim, da nije vas, stvarno nas je strah. Niti ko zove, niti ko šta pita, sklanjaju se. Svi se sklanjaju, kao da smo, pa ne bi znala kako da kažem. Kao da smo ili neke ubačene, kao Branislav Nušić pa sumnjivo lice. Sad smo mi ispali sumnjivo lice. Kad si mrtav, onda si mrtav.